Poštovani gledalci, u današnjem književnom dijalogu pričam sa piscem koji još stoji nad čvorištem Novog Sada i postavlja pitanja svom gradu i svojim sugrađanima na koja nije dobio odgovor. Moje zadovoljstvo je što u današnjem književnom dijalogu pričam sa književnikom Laslom Vegelom. Laslo, dobrodošli pred kamere Radio Televizije Srbije. Dobrodošli. Da započnemo ovaj razgovor dva pisca, počeli ste s knjigom Memoari jednog Makroa u prevodu i rekao bih promociji velikog Aleksandra Tišme 1967. godine. Tako ste od te prve knjige postali i mađarski i srpski pisac istovremeno. Kako se vi osjećate kao pisac, podvojeno ili suprotno tome unapređeni tom diglosijom? Pa pre bih rekao da unapređen, jer nešto sam bogatije s tim. Ali sama situacija je, to je jedna igra i možda malo i čudna. U vezi toga jednu ilustraciju bih ispričao. Pre nekoliko godina bio sam na Frankfurtu i prvo sam bio na štandu u Srbije. Tamo su mi bili izloženi knjige na srpskom jeziku. I tamo sa drugovima sam pričao, sa kolegama i onda jednog trenutka kažem, ima, idem ja sad kod mojih. Pa odoh ja na štandu Mađarske. I tamo su kolege, tamo su mi izložene knjige na mađarskom jeziku. Malo pričam s njima i onda kažem, idem ja sad kod mojih. I vraćam se na štand Srbije. To je jedna ilustracija, ali u književnom smislu jeste ovo unapređenje je mnogo komplikovanije i složenija stvar, nije tako jednostavno kao ova priča. Moj materni jezik je mađarski, vi pišete na mađarskom srpske knjige. I naravno, jezik je prava domovina svakog književnika i po tome ja sam mađarski književnik. Ali taj moj jezik, taj moj mađarski, jeste, postoji u jednoj sredini, jednoj višejezičnoj, gde ima jedan drugi, jedan većinski književni jezik. Pa prema tome, svaka reč moja ima jedan novi kontekst. To je jako interesantno na tome misliti kada čovjek piše rečenicu. Jer rečenica je najbitnija stvar kod mene i kod vas i kod svi u nas. I rečenica je u stvari, kako da kažem, znak patriotizma pisca. Ali vidite, moje rečenice imaju jedan novi kontekst što moji kolege iz Mađarske, kad pišu, oni nemaju. I svaka reč možda znači još nešto drugo. Prema tome i sam jezik dobije neke nove boje, neke nove značenje, bar u mojim očima i u mojim rečenicama. U romanu Memoari jednog Makroa zatičemo jednu mladalačku prozu iz 1967. godine, zatičemo kao motive lutanje, bezciljnost junaka koji ne nalaze smisao života. Kako vam se sada, nakon svih ovih godina, dakle, skoro 50 godina, čini ta vaša prva knjiga? To ima ona je ujedno, izvinjam se, i prva knjiga vaše trilogije, novosadske trilogije. Jeste. I kada je pre nekoliko godine prevođen na nemački, onda sam ja počeo da razmišljam da li je to aktuelno, da li posle 50 godina na jednom trećem jeziku to može nešto da znači. Onda sam iznenadio kad su došle kritike. Oni su rekli kao da je to apsolutno savremen roman i kao da je pisano danas. I onda su počeli uporediti sa nekim francuskim ili nemačkim savremenim piscima. I onda sam počeo da razmišljam šta je to u stvari savremeno u Memoarima jednog Makroa. Jer ja sam ipak rođen 1941. Kako da kažem, ja to tako nazivam, da eksperimentalna socijalistička generacija. Ništa drugo mi nismo znali nešto o spojenom svijetu. I živjeli smo kao u nekom rezervatu, jednom rezervatu koji ličio više na labirint. Iz toga izaći nije jednostavno. Iz toga izaći, vidjeti svijet. Vidi se u tom romanu jedna teskoba.
jedan osjećaj junaka da idu nekuda neprestano kao u nekom maničnom kretanju, ali ne znaju kuda su se uputili. Beže, pa to je taj izlazak iz lavirinta. Oni beže i traže vazduh, oksigen i nešto što bi se nazvalo sloboda, ali teško imenovati slobodu. Moram da kažem da u tom vremenu ja sam najviše čitao Stendala i Svetog Augustina. Stendal koji je o iluzijama bio zaukupljen, o izgubljenim iluzijama, a Augustin bar, kako sam ja čitao, kako se osloboditi od grehova. I to je problem i ovog romana, da izgubiti sve iluzije što moju glavu ovo društvo nametnu i jedan sistem i razmišljati slobodno, ali teško imenovati šta je to bilo, kakve su bile moje iluzije. Ali i osloboditi se grehova, znao sam da nešto nije u redu, ni sam sa sobom, ali šta su to grehovi? Vezani ste za Novi Sad. Novi Sad je, iako nije vaše rodno mesto, rođeni ste u Srbobranu. 35 km. Da. Čini mi se da je Novi Sad grad koji ne prestaje da vas zaokuplja. Iako pisac u suštini pravi ono što bismo mogli nazvati objekat lepote i otud ne pripada ničem osim svoje književnosti, mislim da smo se oko toga već u početnim odgovorima u ovom intervjuu nekako prirodno, rekao bih, složili. Ipak pripadnost, iako naoko ne bi trebalo da ima ikakvu ulogu u literaturi, ima subverzivno mesto. To je, čini mi se, ono podneblje, grad, zemlja, jezik, ljudi, uz koje pisac vezuje najveći deo svoje upitanosti. Za pisca Lasla Vegela, to je Novi Sad. Vi ne prestajete da se pitate nad Novim Sadom. Da li je za vas Novi Sad i dalje jedna zagonetka nakon, evo, skoro 6 decenija ili više od 6 decenija kako ste u ovom gradu i kako ne samo da živite u njemu, nego pokušavate i da kažete tu reč? Velika je zagonetka i verovatno nikad neću odgonetiti tu tajnu Novog Sada. Šta je tu zagonetno u Novom Sadu? Jeste, da šta je. To možda se samo neki romani, moji romani nasućuju, ali ja ne osjećam da sam dao jedan odgovor. I verovatno dalje pišete o Novom Sadu. Da, ali nikad neću ni dati pravi odgovor. Dakle, stanovio Novi Sad je meni teško je sa Novom Sadom, ali još teže bez njega. Ali nisam taj, kako da kažem, zavičajni sentimentalni pisac. Meni je mnogo bliže Thomas Bernhard, koji je bio u velikoj svađi sa Austrijom. A sada je, kako da kažem, svi poštuju Austriju. I dok je živeo, onda su ga... Vi postavljate pitanje, ja sam to rekao u uvodu, kao svaki dobar pisac, vi postavljate pitanje. Šta je ta suština ovog grada? Ona nije starija. Ona je 300 i nešto godina. Osnivala je Marija Terezija, pa je rekla neka se zove Neoplanta i svaki narod naziva svojim imenom. I ta regija, ta Vojvodina u stvari, to je jedna čudna mešavina u Evropi. Mešavina nije stvorena sa novim osvajanjem, nego ljudi su došli kao u obećanu zemlju. To 300 godina ljudi dolaze ovde kao u obećanu zemlju, onu biblijsku. I svi malo razočaraju se. I onda svi imaju i neki distancu. Ovde svi govore protiv dođoša, svi su dođoši. Moj prijatelj odavde iz Novog Sada kaže, Novi Sad leži na jednoj reci koja se vidi, a to je Dunav, i na mnogo podzemnih reka koje krivudaju u jednom često hučnom i nesaznajnom toku. Te to stalno čini i pravi neku uznemirenost u Novom Sadu. I ja sam svedok tokom godina, postoji neka uznemirenost, specifično novosadska, kako bih rekao. Ne, to je ta, kako da kažem... Ona je i pozitivna i negativna. I pozitivna i negativna. Ima tu srednjoevropsku traumu. Jer srednjoevropljani uvek imaju jednu, kako da kažem, strah da se zaostaje. Strah da Evropa mnogo ispred njih.
strah da ta kultura nije autentična. Strah nacional, tu su male nacije, živim, i nacionalni strah, prepun nacionalnih strahova. Ja, čini mi se, možemo da kažemo da smo srednjoevropski pisci, ja se bar tako osjećam, vi u Novom Sadu, a ja u Beogradu. Mislim da je biti srednjoevropski pisac jedna velika privilegija, ali biti čovjek srednjoevropljanin nije toliko. Da, da. Da, sa nekim Švajcarcima sam imao veliku raspravu o tome. Oni kažu, ne mogu živjeti više u Švajcarskoj, nego su se preselili u Berlin, jer Švajcarska je toliko monotona da više nemaju o čemu da pišu. I onda sam ja njima predložio da ja uđem u Novi Sad, stan, a oni da dođu... Dođite u Novi Sad, imat ćete da pričate i pišete. I na to su odgovorili, ne, ne, to je već previše. Tako da, kao čovjek da se drži svojih principa i da bude istrajan, da bude konsekventan i da se udubi u neke svoje zadatke i ono što voli, to je veoma teško. Tu vreme i istorija jako histerična i nervozna. I čovjek je kao, kako da kažem, trava. Koje svaki vetrić malo pomera ovamo i onamo, a mora da bude trava, jer kad bi bila čvrsta, onda bi vetar bi ga razrušio. A druge strane, znate, trava. Travi ne valja kad slonovi se bore, ali ne valja nikad slonovi se vole. Tako da, taj srednjoevropski čovjek stvarno liči na travu koji je uvijek izložen tim borbama slonova, velikim silama. A srednjoevropski pisac Laszlo Vegil, koga pronalazi kao svoje sabraću, svoje literarne istomišljenike? Ima mnogo. Moj najveći, kako da kažem, uzor je Stendhal. A onda posle dolazi na... Kako bismo Stendhala stavili u srednju Evropu? Jeste, jeste. Pa kod nas je... Jeste. Mi imamo još više iluzije nego što su imali Francuze. I pre smo, i brže smo izgubili ih nego Francuzi. Ali u srednjoj Evropi, naravno, austrijski, Josef Roth, Musil, i u tom krugu sam tražio neke... Ja sam negde više išao transversalom, Schulz, Kiš, da kažem, da. I to je jedna srednjoevropska, jedan srednjoevropski autoput književ. Da, da. Konrad, Kiš, Kundera. Vi ste i eseista, i romanopisac, odnosno pisac fikcionalnih dela, i čini mi se da su ta dva vaša posla, da ih tako nazovem, mada ja obično kažem da je pisanje pre opsesija nego profesija, jeste. Da su ta dva vaša posla nekako spojena. I da postoji jedan zajednički prelaz između eseja i fikcionalnih dela. U tom pogledu, veoma mi je zanimljiva knjiga koja verovatno ima najduži naslov na srpskom u poslednjih nekoliko decenija, Velika srednjoistočna evropska gozba stupa u pikarski roman. Ovaj vaš neveliki, ali vrlo znakoviti spis, kažem namerno spis, neka je mešavina romana, eseja, onoga što bi se u muzici zvalo fantazija, ali i oštre političke satire. Objavili ste ovu knjigu 1996. godine. Šta ste hteli ovom zaošijanom fantazijom o srednjoj istočnoj Evropi zapravo da kažete? To šta sam teo, to tek sad mogu da saznam. U stvari, ja sam pisao o toj euforiji tranzicije. Tako je. Rekli ste na jednom mjestu, sve je post. Jeste. Postkomunizam, postmoderna, postistorija. Onda kada je još euforija trajala. A sada je, možda sad bi trebalo tu knjigu da objavim, jer sada počinje otrežnjenje od tranzicije. I to masovno, i to i kod intelektualaca, i kod običnog čovjeka. I u tom, u gozbi, tu je mnogo, ima citata od Thomas Manna, od Gombrovića, a naslov asocira na Platona, na njegovu gozbu. I kako se završi ta euforija, da su ljudi trčkarali od zida do zida,
i takmičili su ko će zgrabiti najveću nacionalnu zastavu. Tako se završala baršunasta revolucija u Srednjoj Evropi. Ja sam dosta tužan zbog toga i žao mi je što je ta knjiga sada jako aktuelna. Ali vi u ovoj nevelikoj knjizi zaista imate to obilje ne samo citatnosti, nego i smutljivosti, uspeha i poraza u istom trenutku, vizija i propasti u istom trenutku, nada i potpunog potonuća. Dakle, da. Toliko se, mogu da kažem, u onom pozitivnom smislu divlje menja karakter nada, karakter smeranja i onog, ako možemo da tako kažemo, junaka, budući da su u ovoj knjizi pre u pitanju principi nego junaci. Da dva junaka koji su više neki principi. Da jednostavno čitalac bude zapljusnut tom rapsodijom koja ne vodi nikuda. Tačno. I onda ide na granici i ni granice ne postoji, ništa više ne postoji. On može, to je ta, kako da kažem... Kako se sećate tih vremena sada, kad se činilo da sve možemo da uradimo? Žao mi je da su tako brzo prošli i tako završeno. Ja mislim kraj 89. rušenje Berlinskog zida i da ta velika euforija što je bila u tim našim krajima. Ja sam srećan da sam to doživeo, ali sam duboko nesrećan kako vidim kako se završava. I ponovo, ja mislim da završava se sa velikim porazom srednjoevropskog čovjeka i da smo mi u stvari svi koji živimo, nezavisno od nacionalne pripadnosti, mi smo veliki gubitnici postali. Ne zato što se desilo nešto, nego zato što nismo sazreli da živimo sa tim promjenama. Vreme nas je pregazio, išlo je brže. I mi smo, vreme nas je, kako da kažem... Specijalno mi ovde, čini mi se... U Srednjoj Evropi, na Balkanu. Gledao sam nedavno emisiju o lepim 90-ima. Izgleda su one za sve bile lepe, osim za nas i za Salmana Ruždija, što bi rekao jedan prijatelj. Tačno. Samo Salmanu i Ruždiju nama 90-te izgledaju kao najružnija decenija. Zašto je moglo do toga da dođe? Pa Srbija u 90-im godina imala jedan kontra život. Ali posle 2000-te mi sad sve više su sličnosti nego razlike. Tako da mi one lepe 90. zaista ovde baš nismo doživjeli, ali ja sam na neki način indirektno doživeo. Onda sam dosta bio i u Mađarskoj, čitao sam šta se događa u Poljskoj, šta se u Slovačkoj, svude. Mislio sam da... Prenesite nam deo te euforije 90. Da, i ja sam bio euforije. Šta ste mislili? Čemu ste se nadali tada? Ja sam mislio da je prošlost prošla. A sad vidim da ništa nije prošlo od prošlosti. Laslo, nalazimo se u srcu Srednje Evrope, u gradskoj kući, u svečanoj sali gradske kuće u Novom Sadu, gde, čini mi se, i vas i mene vezuju lepa sećanja za ovaj prostor, pa sam eto zbog toga hteo da i ovde snimimo ovaj naš književni dijalog. Ispred nas se nalaze vaše knjige, vaše najvažnije knjige, ali se nalaze i dva licidarska srca, dva medenjaka, koje su u vreme Austro-Ugarske i u vreme Marije Terezije i kasnije, kada je Novi Sad dobio status slobodnog grada, proizvodili majstori za medenjake, jednako srpske, nemačke i mađarske nacionalnosti. Doneo sam, zato što za svakog pisca vezujem po jedan predmet, pa sam hteo da vas pitam. Ponekad sam, kad sam bio mlađi, mislio da bih bio srećniji da sam se rodio 1864. godine i proživeo taj lepi 19. vek. Kako vi gledate na to vreme koje se zvalo Belle Époque? Pa, ja mislim da u Novom Sadu najlepše godine su bile upravo kada su ovu zgradu izgradili. To je početkom 1900. godina.
I onda je u Novom Sadu su gradili na veliko i to je bilo, i 1912. prvi tramvaj je pošao i onda gradski oci su rekli da mi ćemo ubrzo stići i pristići Budimpeštu. To je bilo tako, zamisli, 1912. dve godine do svjetskog rata. I ljudi su mislili, gradili su neku veliku budućnost. I u tom i taj oblik Novi Sad i taj i gradski centar u tom vremenu, i to je bio ovaj najlepši period u ovom gradu. I tu na glavnoj ulici Zmajevo ulici, tamo je bila pijaca. I između i na jednom kraju je bila pravoslavna crkva, a na drugom katolička. I kada ja to pričam nekim ljudima, kako je to izgledalo, onda su rekli fantastično. Jer pijaca je povezala, trgovina je povezala ljude i nekako te razlike i eventualne sukobe nekako neutralizovala. Ja mislim da to je bilo, Belepok jeste građanske klase. To je bila posljednji veliki velika nada građanstva. Onda je još bila neka građanska klasa. Ljudi su tada mogli da planiraju po 10 godina unaprijed. I planirali su. I planirali su 1912. Ali se izjalovilo, nažalost. Da. I onda sam prvi svjetski rat. Ja mislim da tamo je počeo poraz evropskog čovjeka. Onda po sebe je prestalo, onda je počela histerija. U stvari, ono između, to je bilo priprema za drugi svjetski rat. A sad, i onda došli su totalitarni sistemi. Mislim, imali smo jedan lep period i onda je došlo, navodno, 20. vek je počelo 1918. Najsrećniji od svih vekova u koji stupa čovečanstvo, kako su ljudi mislili, 1901. Da, da. I vidite, i ja mislim da 20. Jedno vrijeme i ja sam vjerovao da taj 20. vijek završen je sa rušenjem Berlinskog zida, a ja još mislim da, a sad mislim da još nije završen 20. vijek. Ili on završen, ali 21. još nije započeo. Nije započeo, da. Zapravo. Mi još živimo u 20. vijeku. Da se vratimo vaše književnosti. Pitam pisce, pa i vas da pitam, kako pišete? Da li sve smislite unaprijed, pa onda krenete da pišete, ili vas nešto iznenadi tokom pisanja? Tako počinje da imam jednu ideju, nešto kao da reflektujem na ovo moje vreme. U stvari, mene vreme i okolina natera. To je taj prvi korak, taj impuls dolazi vani. I onda to počinje da se u meni izgradi jedna priča, jedan story. I kad mislim da je već, to sam doživeo, preživeo jednu priču, onda počinjem da pišem. I onda se događa ono što je najteže. Kada pišem, onda priča želi svoj život. I na kraju krajeva, kad završim roman ili neki tekst, onda vidim da nisam to hteo. U stvari, onda vidim koliko je reč, rečenica i tekst ima snagu, jači je nego ja, i veoma često ja moram to da sledim. Ali ispravljate potom ili uglavnom ne ispravljate? Ali imate varijante rukopisa? Imam varijante. Ponekad i prekinem. Jednu trećinu sam napisao i onda iznova sve. Jer više ne vredi. Vidio sam da me priča uveo u čorsokak. I onda pustim, onda ja ponovo počinjem da napišem ono što sam ja teo. Što ja zovem nazad, do onog mesta gde sam počeo da gubim vreme. Tačno. Čini mi se da je vreme veoma važno za književnost. Mislim da vi to isto tako dobro osjećate kao i ja. Književnost je jedan vrlo sveden i sabijen oblik mimetički u odnosu na našu stvarnost i mislim da bi jedna od smrtnih presuda za književnost bila kada gubi vreme. Tačno.
To je jako interesantno da... Operisanje književnim vremenom, da, zapravo. I u toku radnje, kako... To bi bilo lepo kad ne bi bilo vreme. Onda bi bilo lakše pisati, ali vreme vas nekako ukoči i obavezuje. I mora da se desi nešto u međuvremenu. Jer vi imate jedan korak pa sljedeći korak. A najveći problem proze je šta između dva koraka. Šta postoji između dva koraka. I ovo vreme između dva koraka treba ispuniti. U stvari, to je ta bravuroznost proze. Kako ispuniti vreme između dva koraka? Imam jednu drugačiju sliku, ali sasvim nalik toj. Da naime, priča pa i roman počinje sa jednim dosta spektakularnim početkom, da pisac obično zna dosta spektakularan kraj, a da se između ta dva postolja na velikoj visini nalazi jedna žica. I kako pisac ide od početka ka kraju, ta se žica sve više i više ugiba na dole. I za mene je negde cilj u tokom pisanja kako da se ta žica što manje savija na dole, odnosno da ostane što ravnija i pravo govoreći kako da se početak i kraj što više približi. Da li vam se dešavalo to da nikako onaj kraj koji ste zamislili, morate jedan drugi kraj? Dešavalo mi se, ali pre nego što sam počinjao da pišem. Da. Onda sam razmišljao o tome, ali ja obično kad počnem da pišem, znam da tačno i razrešio sam to, ali naravno da se dešavalo pre nego što sam započeo da pišem. Da li ste vi stizali do kraja pa ste ga menjali u neki drugi kraj? Sa mnom se desilo isto da ja sam znao kraj, ali u toku pisanja morao sam da izmenim kraj. Tako da sasvim drugi kraj se da se li kod Neoplante sa krajem, imao sam više kako da završim roman i tu sam dugo tapkao na mestu i nisam sa tim krajem završio koji sam imao kao koncept, nego jedan sasvim drugačiji. Hoće li se smiriti pisac Laszlo Vegil i kad se bude smirio, da li će tad prestati da piše i da li pisac uopšte može da prestane da piše? Ja teško mogu da zamislim. Kada sam sad, jer nešto završavam novi roman i kad sam počeo da pišem, onda sam rekao, ajde da imam toliko snage da još ovo da završim. I sad kada sam tu sam na kraju, sad razmišljam ponovo da bi još nešto trebalo napisati. Toga se pričali smo o Aleksandru Tišmi. On je meni više puta rekao, vidite, ja sam šta ja znam, završio jednu knjigu, ja sam sve već napisao. Što sam teo, ja sam ne pišem ništa drugo. I onda ja sretnem na Zmajevoj ulici, on je uvek pisao u akademiji, otišao i tamo je pisao i vraćam se. I vraća se i onda tamo se sretnemo i šta ste radili. Pa nešto sam pokušao da piskam. Uvijek je rekao da je to posljednja knjiga, ali nikad kraja. Pa posle smrti je objavljena jedna knjiga. Pa ne možemo mi završiti. Znači pisac ne ide u penziju? Ne. Ni u invalidsku.